sa mnom je Nemanja Paunić, vlasnik web sajta pilotshop.rs, evo nas ovde u Varaždinu. Čudo mesto da se nađemo, je li tako Nemanja? Ovaj, a dobro, lepo smo, živali smo ovde, ali sad je ovaj dan polako se privodi kraju. Kaži mi nešto o pilotshopu za one koji ne znaju. Ovako, pilotshop Srbija je jedina, da kažem, firma u regionu koja se tim poslom bavi na jedan potpuno drugačiji način nego svi do sada što su ga radili. Svi koji su do sada to radili, radili su usko specijalizovano samo određene stvari. Pilotshop Srbija je došao kao ideja bukvalno bude tu za kompletnu generalnu avijaciju i na polju pilotske opreme i na polju aviodelova, avionike, instrumenata, avioalata, aviomaziva, znači sve što je generalnoj avijaciji potrebno. Vi imate i sajt, ali tako, tu si takođe prvi, znači web shop u stvari tako, na... Tako, web shop pilotshop.rs, koji je jedini u regionu, a boga mi sad smo uzeli dobar deo i evropskog tržišta, pošto nam se tržište prilično proširilo na sve okolne zemlje. Naravno, da spomenem jedan, dosta bitne klijentele nam je iz Hrvatske, Bosne, Crne Gore, Rumunije, Bugarske, Litvanije, Italije. Imamo par klijenata čak i iz Nemačke. Vremenom planiramo da se to još više širi, što više. Trenutno na našem sajtu možete naći negde oko 1500 artikala. Očekujemo otvaranjem nove firme koja je trenutno u proceduri. Do sada je Pilotshop Srbija radio pod matičnom firmom Grapolo International, od pre par dana je u proceduri otvaranje firme Grapolo Aviation, koji se isključivo baviti vazduhoplovstvom, se baviti i prodajom aviona, to ćemo kasnije vas obavestiti kojih aviona, trenutno smo u pregovorima. Pilotshop Srbija otvaranjem te firme prelazi da radi svoju funkciju kroz Grapolo Aviation. Grapolo Aviation će takođe aplicirati kod EASO, European Supplier Organization, da budemo sertifikovani snabdevač aviodelova. Tako da mislim da su to neke novine koje ćemo uvesti tokom iduće godine. To je već neka procedura koja zahteva vreme, ali da kažemo iduće godine. Odlično, i za kraj kaži mi šta najviše ide, da tako kažemo, od opreme, od delova u generalnoj avijaciji, kao artikli generalno gledajući? U generalnoj avijaciji mi bukvalno pokrivamo kompletno tržište, jako puno delova prodajemo za cesne avione, lake cesne avione, koji su i najzastupljeniji u Srbiji. Naravno, avionski akumulatori, to se bukvalno samo kod nas nabavlja, avio ulja, maziva, još uvek slabo prodajemo avioniku i instrumente, ali to je stvar koju ćemo sigurno poboljšati otvaranjem nove firme. Znači, pored te adrese ljudi te mogu vidjeti na Jarku, Batić pa Dobrance. Naravno, non stop. To je to, važi Nemanja. Cijel život smo u vazduhoplovstvu, čak smo i zajedno leteli. Jeste. Mogu da kažem, obzirom da je Petar jedan od najboljih blogera, novinara, moram da kažem za sve koji ne znaju da je jako dobar pilot. Hvala ti, no, stani kune ili ovaj, šta ćemo, šalim se, ovaj. Nemanja, hvala ti puno, ovaj, eto, čitamo se, posjetite pilotshop.rs. Hvala Petre.